Mario, bio si jako dobar, za mene si ti pobjednik. Mateo, Zovko! Svaka čast, Mario, bravo! Svašta smo... Svašta si ti tu skupio, komplimenti. Gle, svašta smo kroz ovu tvoju točku naučili od tebi da voliš vestrne, da. Voliš gledati vestrne, voliš gledati vremensku prognozu, vidim, dakle. Voliš gledati stanje u brodskom prometu, ali objasni mi samo, zašto Bilman za kraj? Da. Evo. Bez vez. Znači, metoda je bila eci, peci, pe. Stalo na Bilmanu. Onda je bilo stalo na Bilmanu. Ne, onda je bilo ti si mali ja se. Ja se ispričavam. A di ti je vjeverica? Vjeverica neće ništa reći. Davore. Daj ti Davore da reći. Ajde, Davore. Prokomentiraj sam sebe. Mario, moram reći da sam stvarno, prvo ovoga, još pokušavam se posložiti što smo vidjeli. Ako se dobro sjećam, u audicijama si imitirao glasove neke situacije, onda u polufinalu su bile muzički malo vreme plus smo imali i sad si nam pokazao nešto potpuno drugačije. Mene si jako iznenadio, pogotovo u kombinaciji, ako sam dobro shvatio, sa Luperom. Bravo. Maja to zove loop mašina, ali ovako bolje zvuči. Bolje zvuči loop. Ona voli mašine. Meni je ovo fenomenalno. Od svih tih zvukova koje si proizveo i zapravo si pokazao koliko je širok raspon tvog talenta. Meni je ovo bilo baš jako, jako dobro i ne mogu još, morat ću jednom sebe poslušat. Nisam baš nisam sebe ubrao, ali dobro, vjerojatno tako i drugima. Ali ti si bio stvarno baš dostajan finala. Tako da, i samo bih rekao, što god da se dogodilo ti si već sigurno ostvario jako puno toga što si želio. Tako da, savršeno. Hvala. I zanimljivo i iznenađujuće. Hvala. Imaš li ti, Mario, što poručiti da zadnji puta motivirati svoje glasače? Što se tiče glasača, moja poruka za svim glasačima da biraju onoga za koga zaista misle da je najbolji i da zaslužuje ovu nagradu.